Ajmo, Zlatko, brže to, daj. Daj. Pozdrav ribari od ekipe Kvarner Fishinga, inače jako poznata YouTube grupa sa 6 članova. Mama, tata, sestra, brat. To je to, žena nije htjela. Nije htjela, da. Žena nije htjela, nije ni lajkala, ali nema veze. Uglavnom, evo, napravili smo taj kanal da pomognemo malo ljudima, da naučimo nekog nešto i da i mi naučimo, jer imamo mi jako puno toga za učiti. Eto, podijelit ćemo malo iskustva, ja se nadam da će nekom biti od koristi, pokazat par prekrasnih krajolika našeg predivnog grada, predivnog zaljeva, Kvarnera. I to je to. Moje ime je Vladimir Šimac. Ja sam Edwin Gigante, treći član David Rajnović, on spava negdje gore u Kostreni jer je bio vredan, cijelu noć je radio na plivarici. Da, ali ništa nije se delo donesao kao i obično. Strašno, da. Pored njega da moramo kupovati na ribarnici. Mi, da, kupujemo na ribarnici puno cijenu. Mada ima i tu par trikova koji ćemo vam isto s vremenom otkriti. Znači, ješka je jako bitna i tako, to ćemo s vremenom. I mi smo tako učili na teži način. Kupovali smo prvo na tržnici, pa smo onda pomalo i mi naučili. Dobro, to je to što se tiče upoznavanja. Sad ćemo malo i pokazati opremu koju koristimo. To je isto, recimo, dosta važno je na početku s tom opremom svi gledamo da ne potrošimo puno, da nađemo najbolje, da imamo taj jedan štab koji je za sve, ali to je nemoguće. Uglavnom vodimo se ka onoj poznatoj najbolji omjer cijene i kvalitete. Da, najbolji omjer cijene i kvalitete, s obzirom da evo, u privatnom životu ja sam konobar, on je kuhar. Inače imamo jako malo vremena za ribarenje, evo, zahvaljujući koronu smo poslali ribari, tako? Tako nekako, da. Dobro, evo, sad ćemo krenuti sa opremom. Uglavnom, jedan i drugi imamo trenutno isti štap. Njega ćemo prvog ispomenuti zato što nam je on nekako najbolji. I dosta je univerzalan, stvarno je za sve. Radi se znači o Kuma Eclipse-u. On je dužine 185. 50 do 100 grama. 50 do 100 grama. Moj je spojen znači na Okuma Azores ZXP 6000H. To je novi model Okume Azores za 2021. godinu. Moram reći, jako dobra makina. Jedino što je, nema ovaj... Nema povratni, kako se to zove, klik da može ići unatrag i tako dalje, znači... Nema mehanizam za otpuštanje. Nema mehanizam za otpuštanje da možeš ići... Da ručka može ići obrnuto. To je dosta korisna stvar i dosta je važna, ali inače što se tiče makine vrhunska, što se tiče štap vrhunski za kančanicu, za panulu, za inčuku, za volentino, za sve moguće... Palamide, sve hvata, osim malo je pretvrd, znači nije za lignjelov, nije za tako neke stvari. Znači, meni je spojen na Azore, sa tebe je spojen na? Znači, radi se o Daivi BG 4000, ja osobno sam isto primijenio Azore 6500, ali ne XP nego Blue, međutim, prebacio sam ga na teži štab za panulu iz razloga što mi je malo teži. I nema mi, evo pokazat ćemo, znači kad treba malo najlona ispustiti, da na brži način ispustim, znači ako mi se odigne malo olovo od dna, nego na Azoresu moram i preklopnik otvarat, ili iz košnice izvlačit pa je ponovno stisnut, ne. Mašinica je puno lakša, mali remorker, košnica 8 kila, namotaj preko 100 cm u jednom okretu ručice, znači vrhunska mašinica za lakšu panulu, jig, spin, bulentin, stvarno sve preporuke. Da, uglavnom vam kažem, kad se ta oprema slaže, treba se gledati ovaj, recimo košnica 8 kg, ja mislim da je moja 15 kg, ali to je stvarno nepotrebno za takve ribolove da se ide u te neke velike težine. Ali gleda se ta kvaliteta i to su makine recimo koje će trebati godinama, koja neće trebati puno za održavanje i jednostavno isplati se dati koju kunu više za tako neke stvari. Dalje znači imaš štap.
Znači, radi se o štapu Deep Astral Bod Plus, štap je 200 grama, fenomenalan štap, evo vidi se po vodilicama za lakši pulentin, znači orada, arbun, škarpina, znači stvarno izdržaju ugora od 8 kila, znači vrhunski štap, spomenuo bi još za Okumu Eclipse, stvarno, ko što je navedeno na internetu, ima kičmu, znači stvarno se može kapitalna riba, tipo se baci sa 7 kila, 8, manju tunu, palamidu, bez problema, a opet osjeti se griz na 60 metara od pišmolja, od menule, čak menule sam lovio s njim, znači štap je fenomenalan. Dobro, imam ja isto četvrti štap, ovdje je trenutno spojen, njega sam namontirao za palamidu, mada palamide trenutno sad nema još i uglavnom sad je evo koji je treći, šesti, koji je datum. Nema ih još, to jest ima ih, ali su malene neke kilašice i tako na ovim pozicijama gdje mi lovimo ih nema, ali sam zabacio neka stoji. A radi se o štapu Savage Salt, jedan DFR slov, znači to je jedan jako mekani štap. I njega koristim najčešće za ovaj tataki, znači za lignjolov i tako dalje. I volim s njima lovit plavice i palamide. Sad recimo ima jako puno plavica, pa evo, plavice se, kad se štap savije, je jako veliki gušt lovit s njim. Na njemu je Shimano Biomaster, to je znači 6000 SV. Rola malo skuplja recimo, mada sam ja povoljen na bavi naravno. Ali ovaj, to je evo, stvarno jedna vrhunska rola više klase koja stvarno može izvući, tako reći, kamen sa dna, vrhunska. Dobro, to je to što se tiče opreme. Udice koje najčešće koristimo za kančenicu su, ajmo reći, klasične mustadove kristalke i mustadove limerick blue udice. Tu je i neizostavna cutting point Obnerova udica kovana, znači od Flor Carbona koristimo FXR Siguar Soft, isto FXR od Siguara, znači ovisi na šta točno idemo, detaljnije ćemo u nekom drugom videu, ovo je čisto ušturo. Od glavnog najlona, to jest upredenice, ja koristim, navikao sam na najlone, to jest monofil. Radi se o Ava Shiminom Big Game monofilu, debljina 0.35, nosivosti 20 kg. Vladimir Šimac koristi upredenicu Davinu Jebraid 1.5, znači nosivosti nekih 15 kg. Napomenuo bi, upredenica je puno bolja od najlona, zato što nema nikakvu rastezljivost i kod kontre ide direktno na griz, znači nema rastezljivosti. Niko ne zna što nam nosi noć. Pedu sole, pedu sole, pedu sole, meni da. Pedu sole, pedu sole, pedu sole, meni da. We'll be right back.
kako da te smirim, kad ti vičem da ću doći, kad ti svoje ruke širim. Ludo more, ludo moje more, sve mi kule ruši i ostavljaš svake zore. Opa. Samo volu duši i ostavljaš svake zore. Samo volu duši. Dobra. Da. Da, da. Komada dva. Dakle, šate grizu. Ovo je predves koji je moj tata napravio meni. I moram reći da funkcionira. Kad one grizu može na deblji povraz, ali, to jest fluorokarbon, ali najbolje je što tanji, 0,18 do 0,25. To je to. Dvije kristalke i malo olova i to funkcionira. Kad grizu, kad ne grizu, onda neće ni na tanki. One se drže skroz blizu doka i blizu lanaca. Blizu obale. Boba. Ali dobro. Ha? Dva vata glavca. Šta? Aj. Ono, pružaj otpor. Čuješ ovaj, to je za naše kvare fishing stranice, svih šest pratitelja. Dobro, ovaj, ukratko da objasnimo situaciju. Znači, od ove jako dobre pozicije kod oka, mi smo govorili kako se lijepo hvataju šaruni, orade. Uglavnom, spali smo na bobeju šat. Moj stari rekao, lovi ono što imaš. Sad su čak i bobe, da. A dobro, on ima, bobi ima oštre zube, pa ovaj, cvika je. Uglavnom, riba dole na dnu ne radi, stvarno je loše danas bilo, ali smo ajde snimili nešto. I vidjeli smo, probali smo, vidjeli smo da se bacaju šate, sad lovimo šate bobe. Radi gušta malo. Ajde. Danas, nažalost, nije bilo kvalitete. Stvar su spasile u šate, bobe, šaruni, jedna plavica je uletila. To smo sve lovili al volo. Na dnu ništa nije radilo, što je očekivano. More je bilo nisko, mjesec je u paganju, zadnji kvarat, znači, loša aktivnost ribe. Ali eto, valjda ćemo drugi put moći pokazati nešto bolje. Pozdrav! Ćeš moći ti se pojeti. Mmm.